tebi neko kaže savjet za Miloš Miloković kanal, kao, ono, kako reaguješ generalno? Pa recimo Mario mi je dao jedan savjet, ovaj, pričali smo Mario Vreću javnije, meni je rekao da sam krenuo da radim video od po minut i po dva, on je bio u fazonu, brate, sad ono kao treba raditi ovo što, ne znaš, kao YouTube gura kroz algoritam i to, ja sam opet išao na svoj osjećaj, meni se sad ovo radi. I tu je jako bitno da imaš luksuz da ne moraš. To je onako baš bitno, što u agenciji ne moraš baš, jer kao moraš da raditi dinar i mora se, znaš. Mi smo ovdje u fazonu, bar ja sad, znaš, kao, ne mogu da izbacim video ove nedelje, dobro. Mislim, trudim se da izbacujem, ono, da bude neki, da se drži kontinuitet, ali prosto ne desi, evo sad nisam izbacio 3-4 nedelje ništa. Izvinjavam se svim ljudima na Patreon, vas par koji... Jako, ako taman ćemo pokupimo te view-ove na podcast. I, ovaj, i onda, pa zbog ovoga nisam ništa ni objavio. A hvala. Ovaj, i ti prosto nekako imaš taj luksuz da isprobavaš, da eksperimentišeš, da se baviš tim na neki način na koji je tebi možda zanimljiv u aspektu formata. Pa i u aspektu bilo čega. Pa okej, okay, da, i sadržaja kad kažem, aj kad pričamo o kreativi, ali sad ja da li ću izbaciti 10 minuta vlog ili ću izbaciti skeč od 10 minuta, to opet kao hoću ali li... Ali također sigurno si imao nekad lika, na primjer, koga si osmislio, koga si razmišljao da li da ubaciš ili ne. Da. Imam kako liku. Će proći ono? Pa da, ali u principu ti likovi i kroz dnevnjak i kroz ceo moj rad su onako baš stereotipni likovi. Nije tu bilo, osim onog filmofila, nije bilo neke šizofrenije teške. Ali recimo jedan video koji si nedavno radio koji nema uopšte praktično likove nego čistu dramu, to je ovaj Kelner kad priča sa ovim likom za šankom, odnosno ti pričaš sa Pelinom. Aha, da. I onda imate ono šest obrta tipa, tako je, da. Znao sam ga, bio je u vojsci, ali pa da, bio kuvar, tako nešto. Da, ide uvek ide iz neke ozbiljnosti u banalnost. Ali u suštini nema likova, to je ono što mi je ali tu grešiš. Jer je konobar, ima tatu sliv i naočare i uvek mora da bude nešto što si viđao. Ovaj lik što sedi za šankom je običan neki batica, ali ovaj u šanku je pravi, brate, prototip ono da, ne, kako ono... bi nacrto šanker. Jeste, tu si upravo. Ali šta si radio, kako si odgovorio Mariju? Rekao sam mu da, kao da, možda je, ali mene to sad smara da radim, ja ću da guram ovo da vidim i ja mislim da će proći. Ali recimo, meni si pisao, ovaj, kad si video novi setup za podcast i bio si u fazonu, brate, tiltuje me što sediš u pogrešnoj stolici. Tako je, da. Što je i meni bilo u stvari, da, pošto ja inače nikad ne gledam podcaste, nego slušam da. I onda ni ne primetim da je to ovaj problem. Ali, šta uradi, da li si nekada dobio takav neki savjet koji si primenio? Tehnički savjeta sam dobio dosta, ali tu su sve stvar budžetskih ograničenja, znaš. Ja sam siguran da bi ja to znao bolje i da snimim i da se da izgleda bolje, ali to je jednostavno, a ovo što sam ti rekao za stolice, to je jako smešno, jer je kviz Pottera, takmičar je levo, host je, ono, razumeš, i uvek je, taj neki trip kad sam gledao tvoj podcast, mislim, sa Mihajlom je bio, sa Mikijem, nekako je čudno oku bilo, ali to je samo stvar, ono, kao, nije greška, ne znam kakva, nego samo jednostavno oku ti je čudno da nekako, i kad pogledaš, evo, malo te ne sa svih strana, je uvek levo voditelj, je li tako? Pa, logično. Mislim, kad je razgovor, kao, baš...